svi pravi, kad se kažem pravi Srbi, pravi Hrvati, mislim na ljude koji rade na tome da budu bolji. Ne koji su savršeni, nema savršenih. Postoje ljudi koji rade na tome da budu bolji, koji imaju pozitivnu tendenciju i oni koji ne rade na sebi. Znači, tako da Srbi, Hrvati, Pernar je mislio na prave Srbi, na prave Hrvate. Genetski mi, ja smo braća svi, se nas je Bog stvorio. Ali u praksi, ono što kaže Šešelj, kaže, ono što ljude povezuje nije genetika, nego ideologija. U svojoj knjizi Ideologija srpskog nacionalizma. Znači, to da li je neko genetski blizak, to nas ne povezuje, nego ideologija. Može neko da ti bude rođeni brat, da bude razbojnik. On mi nije ništa, jer smo ideološki različiti. Znači, ono je što povezuje ljude ideologija. A šta je ideologija? Biblijski koncept stvaranja dobrih ljudi. Božji koncept. To je ideologija. Ideologija Isusa Hrista. To je ono što nas povezuje. Bez obzira koje si vere i nacije i gde živiš, to je ono što povezuje prave ljude i takvi pravi ljudi su braća.